Pa smo mi danas imamo tutorial kako lakše zabiti gol u FIFA. Sve što trebate kada ste blizu gola, ja sam sad ušao u online season. I sve što trebate kad ste blizu napada, samo da ne držite šprint. Oni vas neće napadati. A kad trebate, stvarno morate onda. Ali to nije sad bitno. Znači, ja tako sad lako pobjeđujem. Nemojte to raditi u online season. Samo u single, ako vam mrsko igrati online. I sad, onako, to je taj tutorial. Ajde ja ću da probam zabiti gol. Balenciaga. No, nije on. Biće Piqué. Sad se čuje fin, vedar vam ne smeta. Baš mi sad pjavu. Ali ne smijem, snimam klip. Nije fin. Što bi se pjevao. Ono možete vi držati šprint koliko hoćete, ali samo kad u napadu budete. Samo nemojte držati šprint, lakše ćete proći zabiti gol. Ako ništa, joj što mrzim kad snimam. Ne mrzim ja snimat, volim ja snimat. Ali mrzim kad mi šteka. To je jedna od najgorih stvari. Ne bi ono meni štekalo, ali snimam pa zato. Što ja ne volim šteka. Golman neće da izleti. Ti moraš biti tako dobar, Hammer. Opdal i vini opda. Svaka mi čast. I šta sad? Oj, bože moj. Izletio mi je golman. A profesionalac sam. Golman je izletio, on hoće da ispije. Clearing. Lopta. Ne mogu napadat da primim no. Ajde, dok ja ne dam gol i čao. Eto ga, dao sam gol. Aj, hoću. Nije fair. Recite u komentare kako si zove ovaj. To je neki silver. Znam to. Iz mojeg iskustva. Moje iskustvo nema pojma s pojmom. Da ću primatam. Please. Slow motion. Trebao sam pust da vidite kako je bio gol. Uglavnom bio je svet gol. Sveti. Sad ću ja kad im se može. I naravno, šta se desi kao u svakom mom klipu. Nije ovo bio kratak tutorial. Ćao.